Voditeljka Dušica Jakovljević je u studiju ugostila Takija Marinkovića i Mladena Vuletića. Komentarisali su novu učesnicu elite, Helenu Fox, koja je ušla u zadrugu 7 nad Kijevu preporuku. Helena je super cura, direktna je biće, sviđaš mi se, rekao je Taki. Da li je za kuću ili oko kuće, pitao je Mladen. Za kuću, dobra je devojka, rekao je Taki. Stvarno, Taki, radila je kao konobarica na rođendanu, rekao je Mladen. Odmah će ona krenuti na mensura, rekao je Taki. Ko bi rekao, izgleda tako nevino sa tim leptirima, rekla je voditeljka. Leptir je vazda, značio da ide se cveta na cvet, rekao je Mladen. Za najnovije vesti kliknite zvon, like i subscribe.